kraj. A što se sija, vidi ga. Vele. Sladilo ga malo. Sledilo polako ovdje ujutru. Široko. Evo je neko. Ovo je neko ora. Ne bi valjali ovo malo lopatu. Taj ulasto. Da. Pazi, šutra ne znamo, ovo će ti biti sleđeno, mislim. Kako će biti bolje kad znaš? Ja, ali će biti bolje. Ti ću ja vezam ništa. Ti ćeš morao ripati. Samo ti je bitno ovaj kanal da ideš. Ovo ništa.